И поздрав своим людям. Здравствуйте, мой игроки Clash Royale. И данос. Давайте нам выключите овай интернет. Значит, знаете ли, сколько легендари имам? Neću mi kažem, aj pogodite. Kupujemo ovaj princest na brzinu. Što imamo u shop? Poison. Evo, Lava Count Inferno Dragon. Imamo, šta je ovo? Tre pobede, 5000 za 5 pobede. 5, Canon karta. 1, 2, 3, 4. 10,000 coins za 10 dolara. Za 10, ovaj, kako se zove, bravo. Danas ćemo će igrati. Ajde bre, jedno više. Tako je, ja sam sedma arena, bio sam mora. Pa sad ću da vam pokažem. Koliko sam imao, koliko ja. Koliko ja, sad koliko ima. Znate li, ko su to radio? Vam dam, kako je gledati ulicu. Nič mi ću porabiti. Aaaa, ja ovo mrzim. To mrzim to i. Ja ovo mrzim ovo. Hajde, princ! Jo, princ! Sad ćemo da lakuje se mi tower goblin. Dobro, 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 malo, malo goblin, malo je stari goblin, malo goblin, dobro, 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 goblin. Ajde, bez svoju mesto, kvo se to malo. Kuda se, kuda se. Jo, kuki, kuki. Da vidimo da li ćemo da izgubimo ako se ubiću se, ako izgubimo. Jao, gdje baca mi? Gdje baca mi? Što je bilo? Ova lična na ruke, ali gledajte sad što ću da mu napravim. Raid. Jao, što mrzim ovaj. Ovo je barbarenka. Ovo. Double elixir time. Brate, da vam se ulazio za klinicu. I pati mi tovar. Da nam se moj, što je se mi napravio? Neke, brate, moj, što je bilo, brate? Da vidimo što će bude ovdje. Izbriši to. Na ovaj meč. Jao, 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 šta je bilo bre? Jao, ovaj lik me uništi. Šta ću sad? Jao, gotov sam. Nemam ni spasa, gotov sam.
Jao, koliko sam mogao da lepo izgubim. Jao, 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 jao. Šta je ovo, bre? Ciljade, znaš li koliko ću ja da radim gol? Ne znam. Tu mi nemam čas, da idem na kuhinu. Ne vidimo dobro kod tebe, kod se tenis. Ne znam, znam te usta, mrtva tebe, ovo je glupo često. Dolaz rares. Gbit melanin melu perina letim bioni melu nondoni no me. Sranje si govno. Čeka da pukne voda da mi zagađam. Ovo si ti ja, lobre. Bec. Dakle, imam becovi, bio sam osma arena, sad ćete da vidite koliko sam imao trofeja. Evo, vidite. Šta je to? Crown chest. 59 minut. Zaključen mi je klan. Nije moguće je drzan. Dolaz procenat. Pas, sv, s,
Ovaj lik definitivno ima Inferno Dragona. Ja ga nemam zapravo. Imam ga u stvari. Koliko se to pedrilo? 2, 3. Ja ti mogu pređen. Ako imaš nove hanta, ja ti mogu pređen. No, voda, to se već zove. Vidimo se uskoro sam. Sretnite se. Čekaj, brej, ti. Jau, izvinite, upravo se skočio klip na nešto drugo. Jau, šta radim? Izvinite. I da vidimo šta ima ovde. Moja igrica, Clash Royale, niste bi zaboravili. Ona malo pre što smo igrali. Ovo je sad isto partija, mama. Dobro, bej, snimam. Joj, trebam. Samo ovo, ja mogu da ga lepujem. Isklan. Nije da. Da ga lepujem? Neću. Napišete mi u komentarima kad završim video. Da li da ga izbacim isklan? Ili ne? Se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Ćao! I...